Poštovani slušatelji Radio Marije, dobra vam večer, dobrodošli u još jednu prigodnu emisiju. Danas je naša gošća Jasminka Grunčić, poslovna trenerica, koja će nam se sada predstaviti na početku ovog razgovora, a onda ćemo započeti razgovor o njenom poslu, o njenim aktivnostima, o svim onim aspektima koje se tiču njenoga rada, a njen posao se tiče i privatnih ljudi i zadovoljstva svakoga od nas ljudi i zadovoljstva i uspjeha poslovnog, privatnih ili drugih firmi. Evo na početku pozdravljam našu gošću u studiju Radio Marije. Dobra vam večer, Jasminka, dobrodošli u naš studio. Hvala lepo, bolje vas našli, pozdravljam sve gledalce. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu, a sada vas molim da se predstavite, kažete nešto o sebi. Vi ste poslovna trenerica, što to znači, gdje ste to učili, kako ste to odlučili postati, čime ste se prije bavili? Evo, izvolite. Lepi uvod ste mi dali, tako da mogu što šta da pričam, neke zanimljivosti koje će možda i slušalcima biti interesantno. Ono što mi je važno da istaknem da sam Subotičanka, jako sam ponosna što sam iz Subotice i na ovaj moj grad gdje sam se rodila i gdje sam jedan deo mog školovanja završila. 90. godina sam pravila samo jedan mali iskorak do Varaždina. Moja želja je bila da studiram dalje u Zagrebu, ali igrom slučaja rat je to sprečio, tako da sam se morala vratiti i ja verujem da je tu napravio preokret u mom životu, jer moj je cilj bio da postanem genetičar. To mi je bila životna želja, zaista od osnovne škole. Nekako mi je to bilo nešto zanimljivo šta se tamo radi. Ali splet okolnosti je dovelo da sam postala ekonomista. Znači, nema veze jedno sa drugim. Sve do nedavno, kad sam u stvari shvatila kao poslovna trenerica da stvari ja radim genetiku samog preduzeća, zato što prestrukturiram, učinim ga boljim u smislu, naravno, u razgovoru sa privrednikom ili sa preduzetnikom, kako se može poboljšati, koji su novi trendovi, šta je ono što funkcioniše, šta je ono što može da pravi problem. I u stvari, kao što je svaki čovjek poseban, svako preduzeće je zasebno za sebe i ne može se uzeti kao uopšteno. Znači, naravno, postoje određeni principi koje se trebaju uzeti u obzir, ali svaka je posebna jedinka i svaka se posebno i posmatra. Pitali ste me gdje se ovo završava. Interesantno je da ono što ja smatram da bilo koji poslovni trener ili trenerica će dobro raditi posao ako prije toga ima zaista poslovnog iskustva, radnog iskustva, a i životnog iskustva. Znači, ovdje ne omalovažavam mlade ljude, daleko od toga. Znači, oni imaju puno elana i puno mogu da doprinesu, ali raditi jedan razvoj i učestvovati u nekom napredovanju, poboljšanju nekog kolektiva i uopšte poslovanja zahtjeva na neki način neku vrstu drugog iskustva koje može da razume onaj koji je učestvovao fizički u tome i preživeo je taj deo. Ja sam imala sreće i kažem sreće da sam radila 10 godina, to mi je u stvari najvažniji deo radnog iskustva, drugo sitnije neću ni spominjati, da sam radila u jednoj multinacionalnoj kompaniji i koliko ljudi kažu da wow, kad ti radiš u velikoj kompaniji, kako je to lepo, krasno. Da, to izgleda tako sa spolja i jedno vrijeme to zaista je jako, jako lepo. Međutim, kada uđete u veliki sistem, vremenom shvatite, znači treba da prođe par godina, da u stvari u velikom sistemu itekako treba da znate i strategiju i biti fleksibilno, strategiju vašeg opstanka, da, najviše. najviše da, i da vas sistem u stvari menja. I poslije izvjesnog vremena u stvari, ja verujem da možda neki od naših slušalaca ili neko od ukućana radi možda multinacionalnoj ili velikoj kompaniji, nažalost moram da kažem da u većini stranih kompanija postajete jedna brojka posle iznosnog vremena, gdje u stvari shvatite da džabe se trudite, samo će koristiti vaš posao i na kraju u stvari kad se mlad čovjek istroši, onda se samo jako lako zameni. A to možete jako lako provjeriti kad pročitate oglase, tražimo mladog čovjeka do 30 godina da ima završen fakultet, da ima 5-6 godina radnog iskustva i da govori dva jezika.
Znači, ja mislim da je to prosto, ne da je nemoguće, nego jako je su male šanse da će ikoga tako naći, ili će morati onaj mladi da slaže, jer neće se uklopiti u taj, te da, u tu kriterijume. Firmu, ili će ga brzo morati promijeniti. Jeste. I vi u stvari kad dođete u takvu firmu, vi se dokazujete. Radni sati vam nisu 8 sati, ni 10, nego često 12 i 14 sati. I ovo sad bez uveličavanja. I onda posle određenog vremena dođete, dek sam ja došla i mogu slobodno to sad da kažem gledocima, da sam došla u situaciju da sa 38 godina, kaže lekar, ili ćete promijeniti radno mesto ili ćete naučiti da kontrolišete stres. I ovo je u suštini, tu mi se napravio taj preokret da sva moja iskustva koja sam stekla u radu sa kupcima, sa klijentima, naravno usput sam se školovala na savremenu poslovnu psihologiju, sam učila ekonomski fakultet, marketing, taj deo sam sve upotrebljavala, moje znanje, pravila sam svoje edukacije, treninge. I na kraju još ima, znači, raznih manjih seminara, edukacija koje upotpunjuju vaše ovo znanje, a najviše praksa ima u ovome. I vremenom vidite da možete da postanete, da pomognete drugim ljudima. I ovdje bi voljela jako da istaknem da posao poslovnog trenera nije da pametuje, da bude pametniji od onog drugog, već ima te vrste veštine koje je izučio vremenom da može da sagleda iz drugog ugla nešto, neki problem ili neku situaciju, jer sami znamo ako smo u određenom problemu, onda vidimo samo taj problem. I ne možemo ništa drugo, da fokus ne možemo da skinemo, i to je tako i u poslovnom životu. Ništa se drugo ne razlikuje privatno od poslovnog, apsolutno je isto. Znači, ako imamo neki problem u porodici, verovatno smo zaokupljeni sa tim i ne možemo da vidimo neko drugo rješenje zato što se mi nalazimo unutra. E sad, ako smo privatno lice, ako posmatramo stvari sebe kao privatno lice, onda sigurno sam da imamo neke prijatelje, dobronamerne rođake, ovdje sad zaista mislim na dobronamerne ljude, koji nam mogu pomoći da postave pitanje, pa kaže pogledaj ovako, pa budi zahvalan za ovo, ovo nije baš tako strašno, znači mogu nam pomoći. E sad, u poslovnom svijetu jako teško prihvatam ovakvu vrstu sugestija i onda tu znam da radim sa egom. A u suštini identično je, potpuno identični da. Rad. Da, i sad prije nego što nastavite ovom poslovnom dijelu vaše karijere, znači u ovom poslu poslovne trenerice, da vas pitam, nakon završetka evo karijere u toj multinacionalnoj kompaniji u kojoj ste radili, nakon te konstatacije liječnika da ili promjena posla ili nešto se mora promijeniti, kako ste, šta je tada nakon tog bilo perioda, kako ste došli do ovoga uopće da želite ovo raditi, kako ste odlučili što ćete? Ja sam to već ranije radila, znači uz posao, ali u okviru moje firme, znači mog preduzeća. Radila sam dobrovoljno iz ljubavi. Zaista kažem iz ljubavi, jer uživala sam u tome da obučim moje ljude sa kojima sam radila i da napravim jedan vrlo efikasan tim. Tako da meni to nije bilo strano. Ono što sam ja želela da u stvari u budućnosti nastavim sa poslom, prvenstveno koji zavisi od mene, tu sam povukla crtu, znači gdje ću ja da odgovaram za svoj posao, za sebe, za moju platu, za moj posao, za moje klijente, jer ako nešto uradim, onda za to snosim i odgovornost. U kompaniji je bilo da vi nosite odgovornost i za nešto što nije vaše i niste vi krivi. Ja vjerujem da će i neko slušalaca prepoznati možda neke situacije iz svog nekog okruženja i koliko vam teško pada kad vi nosite odgovornost za nešto što niste krivi. I ne možete da utičete na to. Zato sam žalila da se osamostalim. To smo učinili sa sestrom. Ona je inženjer. Radi svoj neki deo posla, a ja radim, znači, kao poslovni trener, ali smo pod istom firmom. Znači, mi smo rešili da nastavimo tradiciju naših roditelja. Oni su pre toga otišli u penziju iz porodičnog preduzeća, to jest imali smo zajedničke s roditeljem porodično preduzeće, oni su otišli u penziju, a mi smo nastavili nekim drugim tokovima, tako da nam nije to bilo strano. Taj način življenja, vidjeli smo lep primer, ali su se okolnosti promijenile. Uh-huh. Znači, nisu više isti uslovi kao što su bili za naše roditelje pre 30 i 40 godina kad su oni počeli to. Sa šta je zapravo vaš posao?
pronalazite firme ili vas pronalaze firme koje žele vašu uslugu. Što radite? Radite li s ljudima ili pravite nekakvu strategiju odnose međuljudskih ili poslovnih nekih sve ovo sugestija? Zajedno. Sve što ste ovdje napravili, sve je to zajedno. Moja misija je da učinim mnogo kreativnijim, mnogo boljim, mnogo prijatnijim radno okruženje. Naše radno okruženje je kao naš drugi dom. Znači svaki čovjek radi nešto, pa makar i ako je domaćica žena, i on, to je njen posao. Znači to je njeno radno mjesto. Znači mi smo bića koja jeste imamo svoju neku privatnu sferu i porodicu, ali svaki čovjek ima potrebu da nešto stvari, da sa nečim doprinese svom okruženju. Tako da moje ide u onom delu radne atmosfere, i u ovom delu radim individualni rad, sad ću malo možda detaljnije samo kako to izgleda, individualni rad, radim grupne treninge, nešto što se održava kod mene u kancelariji, a radim i po firmama, znači to idem pa ponudim, znači da. To još previše sam mlada preduzetnica da bi me toliko tražili da stoje u red, ja to mogu tako da kažem, svega 4 godine sam samostalna, a u ovom delu gdje ja radim Vojvodina, ovo je dosta nepoznato. Znači već u Novom Sadu, Beogradu, ovo ne bi bilo pitanje koji je moj deo posla. Da. Šta u stvari znači trening ili edukacija zaposlenih ili individualnih lica, jeste da radim na nekom, znači radim psihološki deo kako da izvuče iz sebe maksimum, doprinos, svoju kreativnost, svoje sposobnosti, svoje resurse, da ono što posjeduje, neko je sjajan organizator, neko drugi je sjajan vizionar, neko drugi opet ima prelepe rukotvorine radi. Znači kako od toga da napravi posao u kojem će da uživa, a isto tako i da zaradi. Da, i sad evo, kako ustanoviti nečije sposobnosti? Imate li nekakve testove za to ili kako se to radi? To su tehnike. Znači, testove imam više za ličnosti koje poslije upotrebljavam, čisto da sam sebe osoba vidi, znači ima ljudi koji znaju da razmišljaju vizualno, razmišljaju slikama. Ima ljudi koji razmišljaju u glasovima. Vjerovatno su najvećem procentu oni ljudi koji razmišljaju u glasovima koji slušaju sad ovaj radio. I ima ljudi koji razmišljaju po osjećanju. Tako pamte, znači uspomene. E sad, testovi mogu da pokažu, ali oni će sami potvrditi kad počinjemo pričati. I imam tehnike u razgovoru kada ga navodim, to jest kada osobu navodim, da sam prepozna koji je njegov potencijal. Svi imamo to u sebi. Samo neko to uspavao, neko to ne sme da kaže, ima strah šta će onaj drugi da kaže. Neko nije ni prepoznao da to ima u sebi. A u stvari nekada u privatnom životu sjajno možemo da izorganizujemo, recimo jedna domaćica, žena, da kažem, sjajno može da izorganizuje, da kaže na poslu ja to nisam sposobna. Pa da. Jeste, jesi. A kod kuće jako puno stvari dovede u neki red i ono sve štima. I to je potpuno identično, tako da ja puno radim i u tu vrstu straha da prebrode taj strah, da smeju da istupaju iz one svoje zone komfora. Tako da nije samo biznis u pitanju, jer jednostavno posao i privatni razvoj ne mogu se razdvojiti. Ako se vi razvijate u poslu, potrebno da vas prati i razvoj vaše ličnosti, karakternih osobina, jedno bez drugog ne ide. Jer ako jedan u prevelikom razvoju, onaj drugi kaska ili nedostaje da ga prati, raspad sistema. Znači, mora ići paralelno da bi se dobio takav efekat koji jeste. Tako da i sami poslovni treninzi su više psihološke prirode u smislu kako ja mogu sa svojim resursima, sa svojim sposobnostima, da poboljšam moju radnu efikasnost, kako mogu da vidim možda neku tržišnu nišu, kako mogu da doprem do klijenta da prodam to što radim, kako to da uradim, a da ne budem ubedljiv. Znači, sad ovo zato sam naglasila ubedljiv, zato što kad mi ubeđujemo kupce, onda to nema trajni efekat. Da. Znači, postoje tehnike, postoji način posmatranja, način razgovora sa kupcima gdje ja neću ubeđivati, već na pravilan način sa određenim pristupom predstaviti da proizvod prodam sam sebe.
Da, znači predstaviti činjenice, neku istinu Da. o tome proizvodu, Da, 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 da. pretpostavljam Da. E tako sad to nešto. se vežba, znači niko se nije rodio sa tim veštinama, znači ja ovo vežbam da kažem i radim, uvek na sebi isprobavam, tako da ja predajem samo ono što sam na sebi isprobala, zato imam jako puno primera, jer ostatak neće Da, biti uverljivo. Da, dovoljno, jeste. Znači ovo radim od 2004. godine, a intenzivno od 2008. Znači kada sam pored toga se i školovala, ne samo samu praksu stekla. Tako da od 2008. godine i praksa i učenje i edukacija su paralelno išli. E sa šta je ono, spomenuli ste tu potrebu za učenjem, naravno potreba ta uvek postoji, uvek ljudi imaju šta naučiti, na čega se ono odnosi u poslovnom životu, verovatno se razlikuje firme, a Da, u čega da, da, se, da. Na čega se ona odnosi u nekom osobnom životu, jer ste rekli da to treba da ide zajedno, da je u nekoj ravnoteži. Opet se vraćam na onu rečenicu da mi smo cjelovita ličnosti. Znači, ne možemo da kažemo kad izađemo, prosto je nemoguće. Ja ne poznajem još takvu osobu, jer smo emotivna bića, zato nas je Bog tako stvorio sa dušom i sa srcem, da vi kad izađete na vrata, a imate kući problem, možda bolest ili neku nemir, neku svađu ili bilo što drugo, ne možete reći sad sam zatvorio vrata i ja to ne nosim na posao. Donekle nosimo. Naravno, postoji granica kad to ne sme da uništi posao i efektivnost posla, ali ne možemo to da ostavimo kod kuće, a isto tako imamo problem na poslu, odnećemo ga kući. Tako je. I ono što je najčešće praksa, na koga ćemo se najpre izvikati ili istresti, jer na poslu ne smemo, jer dobit ćemo kaznu. Da, uglavnom na one koji nisu to zaslužili. Jeste. Tako da, znači, to je nešto što je normalno i što zajedno ide. I onda kad kažem u kom delu posla, znači u poslu radim, znači razvoj i učenje, znači tipove ličnosti, kako kreće proces prodaje, znači ko su bitni činioci, kako im pristupiti, kako ljudi razmišljaju, kako to im predstaviti, koja je to strategija. Novine na tržištu, recimo, nama se toliko brzo menja tržište, da mi tradicionalni način prodaje licem u lice, još malo pa će to da zameni u potpunosti internet. Naravno, Srbija je dosta u zaostatku po tom pitanju, ali to mogu slobodno kažem starije generacije, a kad kažem starija, već od 40 pa nadalje. Da. Znači, druge generacije, već oni koji su, kao što je moj sin sa 15 godina ili čerka 18, njima je to apsurdno da on lično negde ode. Da, u prodavnicu cipela. Da, da, da. I ako se mi ne edukujemo sad, recimo, ja sam ovdje srednjih godina, ako se sad ne edukujem za tu generaciju koja će za 10 godina postati moj kupac, onda ja ću za 10 godina još biti jako daleko od penzije, ali mogu da zatvorim roletno pred kupcima buduće generacije. Tako da je zato kažem da je potrebno učiti, zato što se toliko brzo mijenja svet. A mi imamo dva izbora, ili ćemo se prilagoditi, ili ćemo ostati u našem nekom začaurenom ćošku i tu nema izlaska. Znači, potrebno je biti otvoren prema svetu. Naravno, to zavisi od ličnosti, ko kako može i šta može, ali prosto zahteva se ta vrsta novina i da se prati trend. I sad ovdje pogotovo govorim za poslovne ljude koji bez obzira da li se bave poljoprivredom, da li su negde zaposleni, da li imaju svoje preduzeća, da li su zanatlije, preduzetnici, potrebno je učiti i pratiti, imati informaciju, zato što je treba da živimo od nečeg i za 10 godina. A ono što je karakteristično da kažu kao ja, pa Srbija je ili ne znam, Hrvatska i okolne zemlje, daleko su još ono od razvoja kao što su recimo zapadne zemlje. Ja imam običaj na to da odgovorim, internet nema granica. Ne treba mu putovnica, samo treba jedan klik na Google i ja mogu da pogledam šta se dešava u Australiji i Americi i vrlo lako mogu da naručim robu odatle, bez ikakvih problema. Tako da ako neće naći u mojoj okolini i ne mogu ponuditi mom najbližom okruženju ono što je moj proizvod ili usluga, onda će oni naći na drugom mestu, a što bi ja dala tržište nekom drugome kad imam i ovdje. A za to je potrebno znanje. I ovdje volim da koristim onu vrstu izreke, kaže znanje je moć.
ali ovdje moć da ja imam informacija i da mogu da vladam, znači, mojim tržištem, da tačno znam gdje su moji kupci, gdje se oni nalaze, kako će oni to u stvari mene prepoznati, jer ja sam odgovoran za to. Ja sam spomenula na našem početku razgovora da sam željela posao gdje sam ja odgovorna, jer onda mogu da upravljam. Koliko toliko, da. Znači možda ne mogu sve, svim da upravljam, ali mogu da se lakše prilagodim tržišnim okolnostima ako ja odlučujem. I onda je moja odgovornost. I onda ne mogu da kažem da ona je kriv ili ona me spletkario pa nisam uspjela da napredujem. Onda zavisi od mene. Tako da moja je odgovornost, kako ću sad malo koristiti možda ekonomski izraz, prešli smo baš na ovaj poslovni dio, da. Kako ću se pozicionirati, znači to je ekonomski izraz, gdje ću biti na tržištu, kako će me kupci prepoznati, po čemu će me pamtiti. Mi sada u bližoj okolini možemo da pamtimo od koga kupujemo čak i hleb ili kruh ili ne znam, bilo šta drugo na pijaci, kod koga odlazimo da kupujemo povrće? Da, evo sad nameće mi se jedno pitanje, s obzirom na to da puno ima raznih privatnih firmi i raznih firmi uopće, gomila je toga. Kako recimo neko kome treba neka usluga iz te gomile da odabere? Znači nudi se svi vjerojatno sa teže nekim novim tehnikama, novim mogućnostima, novim načinima marketinga preko interneta. Znači sada samo stupamo na novu stepenicu, ali praktično isto s tim da je širi krug. Da. Mnogo je više ponuda nego što je potražnja. A naš je zadatak da u stvari prvo privučemo kupčevu pažnju. To je prvo. Da, ali da nas uopšte primeti. Jeste, to se čini isto teško s obzirom na te silne mogućnosti, na gomile adresa koje kad uđeš u neku tu bazu podataka pa oni to šalju svuda, kao i druge. Naravno, naravno. E sad, to već ima puno znanja iz psihologije u tom smislu koje baš ja učim. Znači, to jest moji treninzi sadrže tu vrstu poslovne psihologije, kako da privučem kupčevu pažnju. Šta je to što privlači a da to bude, i sad ovdje dolazi onaj deo koji smo malo pre spominjali, razvoj ličnosti, da to bude iskreno, da bude otvoreno, da kupac osjeti da smo, da je na pravom mjestu, jer ako to ne bude osjetio, onda to je kratkog daha. Znači praktično neka psihološka znanja su ovdje iskorištena u cilju dobrobiti posla. Eto. Da. Neko kaže to, ja sam čula i to da je to manipulacija. Sam rekla, ok, ne morate to raditi. Svaka manipulacija ako je loša namjerna, u smislu imam lošu namjeru da prevarim, to će jednom biti i nikad više. Jer kupci nisu ludi. Znači, ono što sam primetila kod nekih pojedinih preduzetnika, ali to sve manje i manje ima, zaista to se čisti. Valjda tržište samo iščisti te ljude, da ja ću to tako malo ovako i to će biti dobro. Da, ali kupci se edukuju. Oni čitaju, istražuju, imaju gde. Da. I onda vas upoređuju, a mi to možemo da zaboravimo. Da, kako se educiraju i poslovne firme, da, tako se educiraju i kupci. Apsolutno, znači to jeste. Ide zajedno. Ja to kažem, to je njihova strategija, a moja je da privučem njegovu pažnju. Da. Ali kad sam već privukao, onda treba da zasunem rukavu, jer to treba da zadržim, a jedino vjerujem u to da iskrenost i otvorenost može da zadrži kupce. Znači, ako ja budem jednom puta prevario kupca, namjerno, sad ovdje govorimo namjerno, jer dešava se svima da i možda će se neki oslušalci setiti da su imali neko loše iskustvo, a nisu bili krivi, a ipak loše ispalo na kraju. I za to postoji način kako da se ispravi. Ali ako je to iskreno, ako nije iskreno, to će kupac da osjeti. Da, sigurno. Znači, bolje reći, izvinite, pogrešio sam, ispravit ću tako i tako. Znači ja dajem predlog kako ću to da ispravim. I onda jako lepo može, se zavisi naravno od težine problema i neki su i malo možda i tvrdoglavi, ali mnogo su veće šanse da se tako izglade odnosi i da to još posle toga postane jedno izuzetno poslovno partnerstvo. Znači zaista verujem u dugoročno poslovanje na iskrenosti, na otvorenosti, jer jedino to može da izazove lojalnost kupaca. A danas, kada je prevelika ponuda,
Danas lojalni kupci su zlatnog vreda. Da. Znači, vredni su kao zaista kao zlato i treba posvetiti tome pažnju, a pošto su oni sve edukovaniji, da kažem pametniji, jer mnogo više znaju, onda ja kao ponuđač treba da budem dva koraka ispred. Ne smem dozvoliti da mi kupac više zna nego ja. Da, pa i kupcima je bitno da nađu zlatnog nekoga od koga će kupovati, jer je to njima bitno, da ne moraju tražiti svaki put novoga, jeste, provjeravati kvalitetu. I onda već sumnja se pojavljuje. A mi kad već živimo sa sumnjom, to već utiče i na naše zdravlje, osjetimo mi potom po telu, imamo malo i grč u stomaku, strah je da nekog novog potražite. I zato sam i rekla na početku, moje posao da učinim lepšim okruženje. Da stvorim ovakvo okruženje gde će i ponuđači i oni koji traže da se sretnu, a da to bude takva pozicija da su oboje zadovoljni i dugoročno sarađuju. Jer tada može postojati poverenje, tada može da postoji poštenje, da se poštuju jedna i druga strana. I zaista verujem, opet ističem, da verujem u dugoročnost ovih vrednosti. Kratkoročno laž jako kratko traje. Da, tu mi nekako moram pitati, rekli ste vjerujete u dugoročnost ovih ovakvih odnosa, kako s obzirom na to da svijet ide svakim danom naprijed, znači prosto je teško povjerujete da može biti nešto dugoročno. I uopće šta znači dugoročno, je li to sad godinu dana, 5 godina ili nekad su dugoročne firme bile pa 50-100 godina, da, sada, to je sada to. Toga nema. I to je to. Znači, dugoročnost jeste preko 20 godina, jer ako ne razmišljam dugoročno, onda ću tako, znači jako je važan kako je naš stav, kako ću ja pristupiti nečemu. Ako ne planiram dugoročno neki posao, 10, 15, 20 godina, onda takav će biti stav i trenutni. I baš zato će kratkotrajno trajati. Da. Praktično, znači, dugoročnost onda podrazumeva jedan nečiji poslovni vijek. Jeste, jeste. I da možda stvorim nešto za moju djecu. Da. Nešto što će oni preuzeti. Koliko je lijepo to uraditi da ja stvorim nešto za moju djecu, čega će oni posle samo da nadograde i da polako da nastave. Da. Znači, mi nismo nastavili sa mojom sestrom od mojih roditelja iz jednostavnog razloga. Moj tata je bio vodoinstalater, ženska djeca nekako to ne mogu da se snađu u tome, ali smo nastavili na njihovim klijentima. Znači, moja sestra, ona završila hidrogradnju, tako da na neki način ona radi sa tatinim klijentelom koji su bili i nastavili. U stvari, i tamo su već sad već djeca koji sarađuju. I zaista tu mogu lepe primere takih da spominjem. A ja u stvari sam svakako radila ranije preko osiguranja sa tim klijentima i nekako smo zatvorili, tako da indirektno mogu da kažem da smo se i mi nadogradili na posao naših roditelja. I odmah vam je drugačija priča, zato što krećete od drugog starta. Sigurno, da, naravno, neko ko bi sad tek počinjao sve to ne bi imao takvu priču. A voljela bi ovdje još nešto da spomenem, jako lako možemo da uporedimo sa našim privatnim životom. Preduzetnik ili privrednik, poljoprivrednik, koji god zavisi s kojim poslom se bavi, ako ne nađe svoju misiju, koja mu je misija, to će jako kratko trajati. A misija je nešto što će okupiti ljude oko njega i poslovne partnere koji veruju ono što on veruje, isto tako kupce, i saradnike, najbliže saradnike. Znači, to je ono gorivo koje nosi napred. I isto tako mi ljudi, ako ne nađemo našu misiju, koja je naša misija u našem okruženju, ličnom, zašto smo na ovom svijetu, zašto smo se rodili, šta treba da, zbog čega smo u stvari tu, šta je ono što treba da upotpunimo, onda jednostavno sam čovjek osjeti da je beskoristan i da ne vredi ništa. I zato ja često uporedim da je privatni život i poslovni život isto. Zato što mi smo dušom i telom i jednom i u drugom. Da. Ono malo prije kad ste pričali, kad ste počeli priču o poslovnom trenerstvu, o toj vrsti posla, onda mi se činilo da je zapravo ono što treba što vi radite u firmama ili sa pojedincima, prosto neka tabela u kojoj, jer jako jasno naznačeno
gdje smo, što hoćemo, kuda idemo, s kime, zašto, s kojim resursima, s kojim alatima. Ali to je čovjeku i firmama vjerojatno teško sam da vidi nekad, da napravi tu neku tabelu za svoj život ili za poslovni život svoje firme. To je isto to, kao što sam ispomenula, da ako smo u tome, onda vrlo često izgubimo iz vida pravi fokus, a to je ljudski. Prosto moj zanat, da kažem ono čime se bavim, to je novijeg porekla, znači od pre možda 20 godina. U Srbiji je pre 10 godina intenzivno krenulo ovaj deo razvoja što se tiče učenja poslovnih trenera, ali to je nametnuo samo vreme, zbog brzine. Jer sada se traži specijalnost i brzi instant rješenja. Nemamo više vremena, meni zaista lep period taj kad gledam u filmovima i u nekim dokumentarcima da kako je majstor radio sa šegrtom i kako da. Polako šegrt rastao pored majstora. Ali to je trajalo 20, 25, možda i 30 godina i koliko je bila poštovanje između šegrta i majstora. I ja se sjećam ljudi koji su pričali, recimo i moja baka ili deda, kada su pričali gdje su oni služili, sa koliko poštovanja su gledali na tu stariju osobu. Taj period je nažalost prošao zato što nema se vremena za ta vrstu odrastanja. I tada je majstor formirao i ličnost malog šegrta. Da. Znači nije samo poslovno ga učio, nego učio i ljudskim odnosima, ne znam, kako da se ophodi, kako ovo da uradi sa kupcem, kako da stres ili ono što ga nervira, kako može da kanališe, kako može da prebrodi možda čak i neku ljubavnu bol. Znači, prosto su postali na neki način i prijatelji. Danas za to nema vremena, zato što se traži tolika brzina da je potrebno bilo da se pojavi novi zanati, kao što je moj, da interveniše. Znači u tim momentima da se interveniše i da se na kraćem nivou ili kratkom vremenskom nivou nađe rješenje za nešto. I onda ste rekli kao tabela da. Znači gdje sam, šta sam, kuda hoću, s kim ću, koliko ću, tačno da dam usmjerenja. A moj je zadatak da postavljam pitanja, da postavim u sistem, da vas vodim. Znači opet kažem neću biti ja najpametnija jer svako preduzeće priča za sebe. Ali svako zna rješenje, samo mu je mnogo lakše kada radi sa nekim. Da, e sad kada ovo pričate, onako može se steći dojam da zaista sve zavisi od čovjeka. Treba napraviti tu tabelu sam ili uz pomoć profesionalca. To može i svako i sam da radi, da. Naravno. Znači treba to napraviti i onda jasno danas to imam raspored za svaki dan, za svaki tjedan, za svaki mjesec, za svaku godinu. Nema tu nekih iznenađenja što se tiče mog plana. Sad moje pitanje je, naravno, može veći dio zavisiti od osobe lično, šta da, će ona raditi, da, da. Ali ipak, koliki se taj odnos da nešto možda, s obzirom baš na tu brzinu koju danas imamo, da nešto ne bude po tom planu, da naravno da treba brzo promijeniti, ali koliko je to moguće zapravo napraviti tako nešto da od mene ovisi? Jer ja sam isto dio neke šire priče. Jeste. Ovo je jako dobro pitanje i mislim da udara baš u srž naše priče koje smo sad u proteklih nekoliko minuta i pričali. Kad planiramo, znači bez plana ne možemo da idemo, znači prosto ljudi smo i privatno i poslovno planiramo. Znači planiram i šta ću raditi sljedećeg leta, gdje ću da odem na letovanje ili kada ću da uzmem novi auto jer vidim moje financije ili ako ovo prodam imat ću više novca pa ću zameniti za kuću pa za stan i to je neka vrsta planova. I to je normalno. Međutim, dešava se da uopšte ne bude po tom planu. Da. Da ja nisam predvideo možda neke spoljne okolnosti koje su se promijenile. I koje se možda ni ne mogu predvidjeti. Da, i nešto što iznenada dođe, možda neki novi zakon ili, ne daj Bože, neka porodični problem koji me može sputavati da otputujem, da promenim državu ili bilo šta drugo. Ako već sad pričamo o privatnom delu, ali identično je na poslu. Međutim, ono što je interesantno, što su ljudi potvrdili koji rade po tom planu i fokusiraju se, da kad imam plan, to jest ako imam cilj i do toga plan, kada dođu takve nespretne okolnosti, mnogo lakše prebrodim taj period jer znam zašto radim. Da, znači taj cilj je bitan. Da, znači psihički
neću se izgubiti zato što znam šta mi je krajnji cilj i onda kažem aha, ovo je bio možda neki samo mali izuzetak, malo sam zastao, to rešio i vraćam se. Ako nemam postavljeni cilj i ako nemam plan kako ću da dođem do toga, i naravno plan može biti A, B, C, znači tu se može promeniti, onda jednostavno znaju ljudi da zastanu i da se izgube. Znači cilj, nešto što će mi pomoći i tada ako ne ide sve po planu. Da. A drugo, može mi se stvoriti još prilika na koje nisam ni računao. Da. Ali ako znam cilj. Da, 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 tako je. Pa će se te prilike vidjeti kao, kao mogućnost za ostvarenje tog cilja. A sad ovo da ilustrujem s jednim primjerom. Ja vjerujem da imamo mnogo žena slušalca, a muškarci oni će potvrditi po nekom drugom planu. Ako ste bile trudne, dok ste bile trudne, koga ste najviše vidjeli na ulici? Svaka trudnica primijeti trudnice ili malu djecu. I to je normalno. Znači i pre toga su bile tamo trudnice i mala djeca, ali naš um nije se usmerio na njega jer uopšte nije bilo bitno. Zato je bitno postaviti cilj jer onda ću primijetiti prilike koje mi služe za ostvarenje cilja. Da. A ako ne postavim, onda neću primijetiti ništa možda. Da, da, da. Prije ove emisije smo razgovarali o tome da veliki uspješni poslovni ljudi imaju neke svoje običaje, neke svoje navike. Pa evo, recitiram nešto o tim navikama, ono što može pomoći i nama ovdje u našem okruženju, s obzirom na to da se bavite neurolingvističkim programiranjem, pa nam malo i to objasnite što to znači i evo, veliki poslovni uspješni ljudi ili uspješni ljudi u svakom smislu, u čemu su drugačiji od nas. Drago mi što ste spomenuli, da skoro zaboravimo da pričamo o tome. Neurolingvističko programiranje, to je jedna novija psihologija, ja kažem savremena primenjena psihologija, koju sam postala pre 2 mjeseca trener. Znači, dug je bio put do ovoga, ali sad sam zvanično trener. I šta to znači? Ja bih to rekla samo 2 rečenice. Svaka nauka je nastala od teorije, pa onda je isprobana u praksi da li funkcioniše ili ne funkcioniše. Neurolingvističko programiranje su stvorili jedan psihijatar i jedan psiholog, koji je nastao od prakse. Znači, oni su modelovali uspješne ljude, koje su njihove navike koje će ih učiniti uspješnim. Kako im teku dani, s kim se druže, kako razmišljaju, koje reči upotrebljavaju. Znači, reči imaju izuzetno veliku moć u smislu šta govorimo o sebi, šta govorimo drugima. I ovdje sad ne pričam samo o lepom vaspitanju, nego uopšteno šta mi možda sami sebi govorimo ružne stvari. Znači, ja često i ponekad i sebe uhvatim, au što sam glupa, pa što to sebi govorim da sam glupa, zar jesam? I to jednostavno indirektno omalovažava sebe, omalovažavate sebe. Tako da ova nauka proučava uspješne navike, modele kako da vi to implementujete ili ugradite u vaš život, poslovno i privatno, da bi ostvarili vaše ciljeve i da vam život bude lakši. Zašto kažem lakši? Zato što vrlo često mi ljudi sami sebi pravimo problem. Sebi sputavamo sa uverenjima da nešto ne znamo, da za nešto nismo sposobni, da nam možda neki od učitelja ili poznanika u detinjstvu rekao da ti za ovo nisi sposoban, da, neće od tebe biti ništa. I kad jednom detetu tako govorite stalno, vi poverujete. Jednostavno dođete do toga da počinjete da verujete onome što niste vi, nego su o vama rekli. Tako da, te navike gde to je deo neurolingvističkog programiranja, međutim, spomenuli smo i druge neke navike koje možemo mi svaki dan da koristimo. Delom su i od ove nauke, ali delo nešto što je praksa. Znači nešto što možemo da vidimo šta drugi ljudi rade, a da ih je dovelo do neke vrste smirenosti. Jedno od tih je, ono što volim da preferiram i da preporučujem, je lično vreme. I to svaki dan. Da li je to 15 minuta, pola sata, sat vremena, to zavisi od osobe i kako napravi plan u toku dana. Meni lično ujutru je to najbolje.
Sad ću možda biti previše slobodno da kažem da mi je to zna biti 5 sati ujutru, ali onda zaista najbolje uraditi. Ko može da 5 ustane? sati vaše 5 vreme. do 6 Aha, znači sat vremena. sat vremena, onda je najbolje. Ne uspevam uvek u 5, dešavam se pola 6 ili vikendom 6, znači vikendom pomerim to na 6 sati, ali idealno je vreme zaista od 5 do 6 za sebe. Ali naravno to svako sebi može da odredi vrijeme kada je. Zašto ujutru? Zato što nam je onda još um čist. Nema novina, nema vesti. Šta uradimo? Šta je običaj? Da odmah se uključe vesti, onda pijem kafu ili čitam novine ili se sređujem u kuhinji ili bilo šta drugo. Već ako se ja posvećujem čitanju korisne literature, tu je vreme i molitve, samoće, znači nešto što se ja pripremam psihički za taj dan. Da li je neko razmišljanje, da li nešto što ja želim da rešim, pa tada razmišljam dok mi je još čist. To je nešto što se pokazalo da svaki veliki uspešni čovek to radi i praktikuje. Zato što je uočio i iskusio dobrobit toga da se tako pripremi za dan. E sad, ako je ujutro čist, trebao bi biti, onda prethodnu noć ga treba očistiti od toga dana. Da, da, nije svejedno kako ćemo otići u krevet. Možemo i tada da uradimo neki pola sata, da prebiremo šta smo radili taj dan, da izvučemo najlepše. Znači, možda nam ceo dan bio naopački. Znamo imati takve dane kad je valjda sve krenulo naopački i onda u narodu kažemo valjda zlo privlači zlo. I onda kad vam se nešto loše desi, onda to ide onako serijski. Ipak ja kažem da u svakom danu postoji bar jedna stvar koja je lepa i koja nam se lepo desila. Da, a još ako imamo plan za taj dan, znači Da. i Šta smo radili da možda sabiremo zašto smo, ako nismo uspeli, zašto nismo, šta možemo da premestimo za drugi dan, kako ćemo to da uradimo. Ako jeste, osjećaj zadovoljstva da ste bili efikasni, to ne može ništa da nadoknadi. pa to sad evo baš vidim neku izravnu vezu, ispomenuli ste da to može biti i molitva ili da je molitva dio toga. Da. Ili da to neko može biti i molitva, baš to, ali da, znači to razmišljanje o svojim postupcima toga dana ili za sljedeći dan koji dolazi za unaprijed, šta ćemo, kako ćemo, u odnosu na juče, šta smo Da. propustili, šta možda nismo dobro, ili da nas čuva i štiti to što je bilo dobro, što kažete u svakom danu ima nešto što onako bilo baš fino, baš dobro, baš lijepo i I da krasno sa što nam tim je, zaspemo, i znači tako je. tako da zaspemo jer sve će proći. Znači ona loša iskustva, mi smo toga nešto naučili. I važno da izvučemo zaključak šta smo naučili iz onog lošeg iskustva, gde su to lekcije. Kažu da zlo nije zlo, nego nedostatak dobra. Znači, nešto što je nedostajalo, sa čim ću ja moći sljedeći dan ili sljedeći tjedan to da popravim, sa čime mogu ja da doprinesem, koja je moja odgovornost, jer ako očekujemo drugog, onda to nije moja odgovornost. I ono što bi spomenulo ovdje za vreme samoće jeste to da u tim momentima kada je čovjek sam, sa Bogom, sa svojim mislima, tada se događaju čudne stvari. Prelepi razvoj, prelepi uvidi, pozitivni, gde mi možemo da vidimo u kom delu našeg karaktera se trebamo razvijati. I sad možda će neko slušalce pitati kakve to veze ima sa poslom. Pa moj posao zavisi od mene. Ako se ja razvijem i moja ličnost se razvija, to će direktno uticati na kvalitet mog posla. Drugačije ću da ga radim i to će isijavati iz mene. Prosto to će privući ljude. Tako da možemo slobodno da kažemo da za magnet, za naše klijente smo mi sami. Kako zračimo, tako i privlačimo. Znači, ako zračimo istinski, iskreno, dobronamerno, mi ćemo tako privući naše klijente. I ono što je još važno, da niko ne sme da se obeshrabri. Jer nije važno koliko je uradio ili koliko će uraditi za godinu dana, nego koliko je napredovao u odnosu na prošli Da, dan. da. To za njega može biti 100%, Da. ali de facto nekima izgleda ljudima da je možda, ne znam,
samo neki mali mali korak. pa da. Neko je u takvom problemu, možda u takvoj nekoj situaciji gde ne može da skoči odjedanput, ali može svaki dan santimetar da napreduje. I Da. to je već uspeh. Znači, ako važno je samo da se kreće i da nikad nestane, već svaki dan malo po malo, i ako ponekad padnemo, to treba da kažemo, to je stara navika. Znači, naše je da izgradimo dobru naviku, a staru naviku možemo jedino da ostavimo ako umesto njega ugradimo dobru. Ja, žene, mi stalno se borimo, bar ja uvek sa nekim dijetama i kažem ja ću da smršam. Ok, kako ću? Pa neću jesti slatkiš. A šta ćeš jesti umjesto toga? Da. Znači, ako kažem neću jesti slatkiše, onda verovatno u sljedećoj minuti i sat vremena mi će se pojaviti želja za čokoladom i sa kolačima. Ali ako kažem da umjesto slatkiša ja ću pripremiti da jedem zdravu namirnicu, da li je to neko voće ili nešto drugo sa čime ću ja to da zamenim, onda je mnogo veća šansa da izbijem staru naviku. Da. Znači, da potražim samo Da. zamenu. Tako da te vreme samoće, ta vrsta navike, čitanja, posvećivanja sebi, jako puno može da nam da rezultata dugoročno. Pa možete nam se malo opisati, evo, vaših tih sat vremena, koliko sam razumjela da ste sami ujutro da prakticirate to nešto. Kako to izgleda? Uzmete neku knjigu, određenu knjigu, što vam tada dođe pod ruke, što isplanirate dan prije, o čemu razmišljate, da li samo o poslu ili o sebi, kako, znači kako strukturirate tih sat vremena? Kada ustanem, onda obično sam još uvijek u pidžami. Znači, to mi je nekako neki ritual. I imam stolicu pored radijatora, postavim drugu stolicu preko puta, stavim noge, ja skuvam sebi kafu. Znači, to mi je sa strane. Grejem se s jedne strane, tako da to nekako to onako se Da. ušuškam. I obično imam neku knjigu koju već jedno vreme čitam. Znači, izaberem jednu knjigu koja trenutno mi je važna, to jest dve. Znači, ja volim da čitam Bibliju i obično sa tim i krećem i to mogu slobodno da kažem gledocima, ali imam određene knjige. Ne volim sve, to jest nisam uvek za sve Da. raspoložena, ali recimo psalmi, propovednik knjiga, knjiga o Jovu su mi omiljeni, zato što tu ima toliko mudrosti, koje su mi važne za svakodnevni život. A nekako se tako dešava, ja ne znam da li to nečije iskustvo, da možda imam neki problem ili možda sam u nekoj super situaciji srećna i baš neke te reči čitam koji su mi za taj dan. Da. I onda ko da mi je Bog poručio neku vrstu poruke. Tako da to obično bude dva lista iz Biblije, znači nikad ne čitam više jer toliko mogu da popamtim i da ispišem ako mi nešto asocira. Ja volim da koristim recimo olovku i papir i volim da pišem i u Bibliji, ali samo neke male simbole, nekad zapišem neki važni datum koji mi se tad desilo i setim se posle. Znači kad se vratim na to, onda se setim da aha, to je bilo tad i kako mi je super to pomoglo. Onda posle toga kad to završim, jer to obično traje po 15-20 minuta, jer ne traje vam dva lista, je li, ovaj, Da. pročitati duže. Posle toga uzimam knjigu koja mi je za lični razvoj. Sad tu ima raznih knjiga. Ako slučajci mogu da nabave od Johna Maxwella knjige, ne znam koliko, ja čitam na mađarskom, ali ovaj, ja mislim da ima i na, kod Prevode. Hrvata sigurno ima, jer on ima jako puno prevedenih knjiga ovakve vrste, a ne znam da li u Srbiji postoji. Znači, i možda samo dve, tri, nisu sve. Znači, John Maxwell inače je propovednik i on je svoje propovednike učio na osnovu tih razvoja ličnosti. Tu ima i vodstvo, kako da organizujete svoj tim, to jest on vjernik kako je organizovao, znači sam crkvu, ali sve tu principi su isti. Da. Tako da vi praktično možete da učite iz razno raznih situacija i onda to samo premestiti u vaš život. Znači, ove knjige su mi jedno od omiljenih, zatim ima tu raznih drugih za ličnosti stranih pisaca, sad ja to biram. Da, Znači, dobro. to već sve zavisi. Ujutro obično ne čitam ništa u vezi posla, zato što taj dan prebirem moje odnose i obično mi nešto sine. Znači, kako da mogu da poboljšam možda neki odnos ili neku situaciju, čak i poslovnu situaciju,
jer i poslovni uspeh vam u 99% zavisi od vašeg odnosa sa poslovnim partnerom. Tako da, ne od samog posla, jer možda neko drugi isto tu nudi. Ali mi je važno kako će mene da dožive, koliko će imati povjerenje u mene. Tako da puno puta kako čitam, vraćaju mi se misli. Onda recimo, ako još jednu knjigu bi preporučila, Emocionalna inteligencija od Davida Golemana. To je jedna izuzetna knjiga za vođenje. Ja preporučujem svakom čovjeku koji ima svoje zaposlene i svoje poslovne partnere kako da razvije sebe, znači sa empatijom, sa odnosima, kako da radi sa ljudima. To je naša knjiga prevedena. Vrlo je lepa štampa, lako se čita. Uh-huh. Pa to što sad govorite mi liči na motivacijske govornike da. Iz raznih sfera da, koji da, su da. I knjige pisali i držali takva predavanja. Pa ja to ujutru čitam. Da. Znači poslovni deo to čitam kasnije kad mi već mozak usmere na poslovni deo, a ujutru ne čitam o poslu, nego prvenstveno zbog sebe da sebe pripremi za taj dan. I ovdje bi još dodala da posle toga kad pravim plan, ma nekad to znam i uveče uraditi, da sam već spremna za taj dan i onda strukturiram. Ovo su mi e-mailovi koje treba da napišem, za to sam odvojila 40 minuta. Ovo su mi telefonski razgovori za koje sam odvojila sat vremena. I onda napišem konkretno plan šta sve treba da radim. Ujutru mi je mnogo lakše, a ujutru kad to uzmem, onda već imam pripremljen plan kako ću taj dan da krenem na posao. Da, ono što sam još htjela malo popričati, što sam prije ove emisije pričali, o zadovoljstvu, znači to je sad malo krećemo prema nekoj privatnoj sferi ljudi koja se naravno očituje i u poslovnoj, o zadovoljstvu i to sam negdje čitala onaj primjer kako se recimo odnositi prema uopće prema ljudima ako je neko nešto pogrešio, napravio neku grešku ili sam ja napravila neku grešku, ne treba odmah svoje emocije, svoj doživljaj toga nečega možda reći, nego činjenično stanje. Da. Kako to treba pristupiti? Koliko je to teško ne uključiti tada u potpunosti emocije. Ljudi smo, znači dešava se da nas emocije malo povedu, ali ako svesno razmišljamo kako ćemo nekome reći da je pogrešio ili da pohvalimo ga, onda znači to stoji, znači nema samo grdnje nego ima i pohvale, onda i to postoji način kako to da izvedemo, da to bude motivišuće i, ili motivirajuće i jednostavno efikasno u smislu da tog čoveka podrži, da još više želi da napreduje. Najčešće to dođe onako kada se neko izvuče iz taktera, nešto ne uradi, momentalno viknemo. A jutros, pre nego što sam krenula, čitala sam jedan tekst i ovo je sad sveže od prije par sati. Postoji jedna metafora koja kaže da ljudi kad se svađaju, onda su jako, jako daleko jedno od drugog. Možda su fizički na 10 cm čak ili još bliže, ali su duhovno, znači duševno jako, jako daleki jedno od drugog. I zato moraju da viču da bi čuli jedno drugog. Što smo tiši, to smo bliži. I onda su spomenuli zašto oni koji su zaljubljeni šapuću, oni su jako, jako blizu. Sad ovo je metaforički, ali jeste, znači ako ja vičem, onda jako sam daleko od one osobe, jako ću teško dopreti do njegovog srca. Ako smireno pričam, onda sam blizu, mnogo manje treba da vičem i mnogo ću brže i bliže stići do njegovog srca. Tako da postoji jedna jednostavna formula koju ja često govorim, kako je najlakše ljude ili pohvaliti ili reći šta kako da promeni. I ja ću sad to ispričati možda par minuta, možda će nekome to koristiti. Ja sam to nekoliko puta isprobala, lično na deci, na njima je najteže. Sve je uvek lakše kada radite na poslu jer onda pazite. Da. Ali kad su vam ukućani onda, pa naši smo, pa da, ali mi najviše i uvređujemo. Pismeno još je lakše ovo uraditi, znači ja to radim po nekoj formuli, da kažem, nekoj strukturi. Da prvo kažete, nekoga pohvalite. Znači, možda imate
možda i detetu može da kažete, pošto pričamo o sferi, da jako cenim kod tebe, da naravno to da bude iskreno, znači da ne nađem nešto što nije istinito. Jako cenim to kod tebe, koliko si spretan u sportu i koliko si ističeš. Sad sam uzela primjer za mog dečaka. Međutim, primetila sam da si i danas i juče ustao mnogo, mnogo kasnije i da nisi imao vremena da uradiš domaći zadatak, da si bio nervozan. I ovdje sad ona druga strana ide da govorim činjenice. Znači nešto što se stvarno desilo, a ne moju interpretaciju, iš dodatak. Jer dodatak može biti, vidjela sam da si ti jako pospan i zato što si juče duže ostao da bio si pored računara ili bilo što drugo, ali to je već moja interpretacija. Činjenično stanje je da vidjela sam da si kasnije ustao i da nisi imao vremena da uradiš domaći zadatak. Zbog toga su zaboravio recimo možda jednu svesku kod kuće. Sljedeći put ja bi te zamolila da uveče pripremiš svoje stvari, da domaći zadatak odmah kreneš da radiš kada si ustao ili da naviješ sat, budilnik kada je važno da ustaneš, i onda ćeš imati vremena i da ručaš i da se lepo pripremiš za školu. Mnogo volim kad si poslušan, a ja znam da ti znaš jako lepo da organizuješ svoje vreme. Možda ovo sad bilo samo neka mala slučajnost. E sad, ovo može delovati jako dugačko reći, ali onda moje pitanje, da mogu i tako da kažem, opet si ustao kasnije, opet nisi ovo uradio, koji će imati veću efikasnost? Da li ovo što sam možda duže rekla, ispričala, ili onda kad sam rekla opet ti i vidiš da si to tako uradio. Znači to kad kažem tako i tako si uradio, ti si takav i takav, to već upirem prst. Da. I onda automatski se diže zid, još ako postavim a zašto si to uradio, tek onda. Znači ja bih volila da slušalcima mislim da kažem da reč zašto, kada kažemo samo zašto, reč zašto izaziva otpor. Zato što odmah počinjemo da se pravdamo i da izmišljamo razne izgovore. Zašto si zakasnio, da, zašto si ovo uradio. Zvuči kao prozivanje. Jeste, tačno. A kad kažem zašto ti je to bilo važno da tako uradiš? Da, eto, čini se mala promjena. Samo jedna riječ. Riječi, da, dodatno, samo jedna riječ. Ali puno, da. Puno znači. Puno, odmah nema zida, da. A imamo veće šanse da nam osoba iskreno odgovori. Kod zašto samo znaju da nas lažu jer odmah očekuju da smo ih napali ili prozivali. A kad kažem zašto ti to bilo važno, možete dati neko objašnjenje o čemu mi nismo ni razmišljali. Da. Ovo je jako dobro inače i kod djece. Zato što oni imaju svoj neki način razmišljanja, možete ih razumjeti i sasvim drugačiji odnos izgraditi između sebe. Kako je glasila ova formula koju sam ja malo prije rekla? Jeste prvo da pohvalim ono što je zaista dobro kod te osobe, posle toga da kažemo činjenično stanje iz bliže prošlosti, nešto što mu je poznato, znači ne nešto je uradio pre godinu dana jer onda svi će se sjetiti ili ne, nego da odmah reagujemo i da tačne samo informacije kažemo, posle toga mu možemo dati predlog za promjenu ponašanja i ako to uradi još jedan put, mogu da kažem sljedeći put, ako budeš ponovo ovo uradio, ja ću biti primorana da napravim sankcije. Ali onda sam već opomenula. I opet završavam sa tim da pohvaljujem ono što dobro radi. I to se zove neka vrsta sandwich efekta. Znači upakujem, a da osoba to doživi kao dobronamerni savjet za promjenu i za rast. I treba da kažemo kad nešto primetimo. A isto tako treba da kažemo i pohvale. Da. Evo, zanimljivo, zaista puno stvari u kojima čovjek se može okoristiti svaki dan i u svakim odnosima, svim odnosima u kojima postoji. Dakle, i sa svojim najbližima i u poslu, da. I sa ljudima praktično s kime se susrećemo. Ne samo na ovom primjeru što ste sad ispričali, nego evo, počevši od... Od radnika do supruge, do majke, do bilo koga. Da, ali počevši od toga, od tih...
običaja uspješnih ljudi da budu neko vrijeme u danu posvećeni sebi, da Da. osluškuju svoje želje, potrebe, načine, probleme ili uspehe, bilo šta. Znači da posvete jedan dio dana sebi, to zaista, evo, mnogi kažu da je to, da puno znači. Pa evo, polako idemo prema kraju ove emisije. Ja bih vas sad molila možda neku opću generalnu poruku za naše slušatelje Radio Marije. Šta je bitno, evo, šta bi vi izdvojili da je najvažnije, da je bitno za, evo, obične ljude, za svaki dan? Kako taj dan treba, kako se treba s ljudima odnositi, kako treba prema sebi se odnositi? Šta je sad tu važno? Ovo ste se dobro pitanje postavili, zato što ovo nismo ni dotakli, ovo pitanje taman može biti za kraj poruka, kako se odnosimo prema sebi. Vrlo često ono što ja primećujem u radu, a ja sama upadnem, znači ponekad u takvu vrstu, da li je to kriza ili, znači ljudi smo, nisu nas naši dani uvijek isti. I kad pitate ljude kako si, ako on kaže da je uvijek odlično i super, ja u to ne vjerujem. Znači, nismo uvijek svaki dan super i svako ima loše i dobre trenutke, nekad odlične, a nekad zaista neke krizne trenutke, ali mi smo ljudi, emocionalna bića i to je normalno. Prva stvar jeste da to prihvatimo, da i to postoji i to je deo našeg života. I ovoj ću se služiti sa jednom slikom. Znači, na klaviru postoje crne i bele dirke. Bele su one koje su dobre, dobre strane života, a crne su one koje baš i ne volimo. Ali jedno bez drugog ne ide. Znači, jedna i druga stvara lepu melodiju života koju ćemo mi cijeniti i voliti. Znači, volimo život, život je prelep i možemo da ga učinimo blagoslovenim i lepim za sebe prvenstveno i da se mi dobro osjećamo u našoj koži, da prihvatimo sebe onakvi kakvi jesmo, a onda posle toga možemo da razvijamo razne naše delove ličnosti. Svako od nas ima izuzetno karakterne crte, a ima i malo manje koje baš nisu za preporuku. Da. I to je normalno. Samo je u tome sve bitno da mi kako ćemo se opoditi jedno prema drugom i kako ćemo razvijati one koji baš imaju šta da se razvijaju. Volimo sebe jer onda ćemo moći voljeti druge. Jer ovdje sad bi se služila sa Biblijom gdje kaže Isus, volite vaša bližnje kao što volite sebe. Znači, ako ja ne volim sebe, kako ću da volim bližnje? Ne mogu da kažem da ja volim svakog, a sebe omalovažavam. Ne, onda ne volim ni drugog. Znači, relacija je druga. Da. Znači, prvo sebe, pa posle toga druge. I sad, ja znam da na ovom našem dijelu mi smo vaspitani da to ne smemo, da trebamo budemo skromni, to je lepa vrlina. I da se treba žrtvovati za druge, da, na uštrb sebe. Da, ali na uštrb sebe i posle toga šta će biti od te osobe? Postaće bolesna zato što emocije i... Nezadovoljna. I to će širiti oko da. Sebe. I onda šta će dobiti druga osoba ili okruženje? Dobit će jednu nezadovoljnu, nervoznu osobu. Kako ona može da učini lepim okruženje? Ja mogu da učinim moje lepo okruženje i da dam mojim ukućanima prvenstveno blagoslov i srećan dom samo tada ako se ja dobro osjećam u svojoj koži. Jer onda i ostalima će biti dobro. Tako da ako ja volim druge, onda prvo treba da volim sebe. I to, znači, to ne znači da sam ja egoista ili narcistički orijentisan prema sebi. Znači, to nije isto. Već ako sam ja zadovoljan, ispunjen životom, radim to što volim, ispunjavam svoju misiju, zašto sam se rodio na ovom svetu, onda ću biti na blagoslovi mom okruženju, a prvenstveno mojoj porodici. Evo, mislim da je ovo baš dobra misao za završetak ove emisije. Ja se zaista zahvaljujem našoj gošći. U našem studiju je bila gospođa Jasminka Grunčić, poslovna trenerica. Evo, hvala puno što ste došli. Hvala vam na pozivu. Dragi slušatelji Radio Marije, slušali ste prigodnu emisiju u kojoj je gošća bila Jasminka Grunčić, poslovna trenerica. A u emisiji smo razgovarali zaista, evo, mogu reći, o mnogim aspektima života, kako poslovnog, tako i privatnog. Ostanite i dalje na valovima Radio Marije.